Da, kada govorimo o Beogradu, svakako, dakle, Beograd živi svoj život, ali sa druge strane, kada je u pitanju Srbija i simboli Srbije, onda svakako, dakle, da je Dragačevski sabor trubača u Guči jedno od velikih simbola naše zemlje, naše muzike, našeg naroda. Mi danas ne možemo slušati ovakvu vrstu muzike, s obzirom da je dan žalosti, ali ćemo pričati o muzici i pričat ćemo o novim tendencijama u istoj, pričat ćemo o nastupu Balkanike u okviru Guče ove godine i o svemu onome što vredno ova grupa priprema na čelu sa Sanjom Ilićem, koji je naš današnji gost. Dobrodošli. Bolje vas našli. Pre svega, kako se osjećate u Beogradu ovih dana? Kako ovo leto provodite? Pa evo, ja sam preksinoć kasno uveče stigao. Sa odmora? Pa bilo je radno, a bilo je i odmora. Slovenija, Piran. Pre toga smo bili u Poljskoj, pa na Land festivalu u Mariboru, pa u Trstu smo imali koncert, što je onako veoma čudno bilo i bilo interesantno, jer sam ove, ja kažem, deci koje sviraju sa nama, pričao kako je to nekad bilo. Pa onda gledam, nemam nekih velikih emocija, rekao, ovde je bio Ponte Rosso, sad ga nema, a onda se setim, pa te Ponte Rosso bio potpuno bez veze. To je bila najgora garderoba na svetu za male pare, pa su ljudi to kupovali, pa nešto trgovali i bio je čuven Ponte Rosso. Ipak je Trst imao dobrih radnji, kao i danas, ali eto, mi smo svirali i vrlo interesantno da je bio, moja želja je bila da mi jednog dana, to sam tako maštao, a ja sve što maštam to uglavnom negde na kraju bude, moja želja je bila da sviramo na onom velikom trgu Piazza delle Unità, onako baš, kad jednog dana budemo mnogo poznati. I ove godine je bio gradonačelnik Trsta na našem koncertu. Interesantno da je bilo uglavnom Italijana. Ja sam se nešto obraćao na srpskom, ništa oni tu ne reaguju. I moje 3-4 reči italijanskog sve su razumeli, znači Italijani. I gradonačelnik je rekao da iduće godine mi sigurno sviramo, da će to grad. Dakle, snovi se ostvaruju. Pa snovi se polako ostvaruju, ali ne treba imati neke snove koji su neostvarivi. Znači, treba biti realan. Šta, ipak je to jedan relativno manji grad gde smo svirali i jedan od lepših trgova gde ćemo verovatno svirati. Ali nije to problem. Mi u svakom slučaju ovog leta imamo bogat program. Doduše, mi smo se sreli na dvoru Kraljevskom. I da, moram da kažem, mada mi niste pitali, ali moram da kažem, taj osjećaj da počinjete da svirate, a da pred vama stoji naša princeza i naš princ, švedska kraljica i kralj, princ Albert od Monaka. Ste sama aristokratija? Pa ne samo aristokratija, nego monarhija, onako vrhunska. Pa da, i jedno i drugo. I jedno i drugo, da. I kako je to privilegija ponekad baviti se muzikom. Ali sve zahvaljujući tome što je princ Aleksandar i švedski kralj naši veliki fanovi. Mi smo se pojavili samo da bi tamo pomalo nešto odsvirali, a ne da bi zabavljali goste. Ali gledam da su razne televizije objavile kao goste zabavljala Balkanika. Uopšte nismo došli da zabavljamo. Pa dobro, i da ste zabavljali, šta i to ima veze. Ali nismo došli da zabavljamo. Treba da bude informacija kako treba. No, nema veze. Došli smo da se pojavimo tu, jer smo hteli da učinimo. I to bude naš poklon našem, hajde kažem, kralju. Da. Našem princu. Da. I onda letos idemo sad u Guču, o tome ćemo malo pričati, a posle toga idemo na Expo u Milano, tamo sviramo i posle toga idemo u jedan predivan italijanski grad, Assisi, gde se održava onako festival. Recimo za taj Assisi, samo po slikama kako izgleda, ja već godinama maštam kao što bi bilo divno da mi tamo nastupamo. A kako gledate na tu maštu? Dakle, umetnik bez mašte ne postoji, a sa druge strane, kada maštate o nekom svom uspehu, da li onda zapravo se tu još neke sile pobrinu da se sve to sredi ili je pak, dakle, ta mašta u stvari želja i onda veliki rad koji je neizostavan, ali dovede do toga? Nekad se neke stvari stvarno neobjašnjivo dese, to hoću da kažem. A neke se dese objašnjivo. Naravno, ali nekad baš taj grad, baš ta destinacija. Kod mene je neobjašnjivo. Ali ja znam priča sa strane, da ne ulazim u dublje u te priče. Postoje priče kako se radi, kako se svašta tu rovari mentalno i da ne ulazim u sve to. Nešto tu postoji. To rade i vrhunski sportisti, to rade i vrhunski muzičari.
postoji neka, da ne kažem, bela magija, ali nešto postoji. Međutim, kod mene, čini mi se, za sada, tim se još nisam bavio, neka jaka želja, nešto što jako želite da uradite, kao i van umetnosti, u životu, kad nešto jako želite da uradite, pa velike su mogućnosti da će se to desiti. Tako da, prosto, morate ipak da napravite uslove da to kad se desi, da vi budete spremni. To je najvažnije u životu i znači vi nešto maštate. E, da bi se to desilo, vi morate imate to, to i to. To sve lepo spremite. Pa sad, Bože moj, ako se ne desi, desit će se mnogo drugih stvari. Da. I tako, jer, evo, ja se sećam koliko dugo nismo bili u Rusiji, odnosno u Sovjetskom savezu. I ja sam to baš želeo, međutim, u jednom trenutku sam odustao jer, koje li ima mnogo drugih stvari. A onda su na zimu zvali da idemo u Moskvu i to u Kremlj. Onako, to se dešava, kad se odustane od želja nekih, da se oni baš ostvore. Malo, valjda tenzija ta opadne i onda hop, nešto se desi. Ali mi imamo sve spremno da odemo tamo i dobro, pomogli su nam i prijatelji iz Air Srbije, iz raznih firmi, da to sve bude onako elitno i luksuzno, da se grupa, jer ja uvek volim da grupa gde god idemo, da budu dobri hoteli, da ako idemo minibusom, kao što ćemo sad u Italiju, da to bude najluksuzniji, da bude unutra pića i malo sendviča i da svima bude lepo. Da. Kako se vraćate u balans u nekim momentima kada ga možda izgubite, u nekim trenucima kada nije sve baš kako valja? Vraćam se tako što odem na Kosmaj u svoju kuću i sa majstorima se svađam. Jer svi koji imaju majstore znaju šta to znači. Tako da, a pošto sam ja i moj brat rešili, i moj sin Ander rešili, najviše on rešili da tu kuću koja je na predivnom mestu malo doteramo, jer naš otac je radio to pre 50 godina, a pošto radimo i mnogo posla, nije uspeo da kontroliše majstora, onda je to sve pomalo počelo da puca. A sad je to divno ispeo, ja sam svaki drugi, treći dan tamo sa njima, uživam u tom, ja mislim, najlepšem vazduhu u Srbiji. Tu se neke struje sutiču, to je poznato da na Kosmaju je najzdraviji, ako možda ne najlepši vazduh, ali stvarno je tako. I kada govorimo o zdravom načinu života i o zdravim, da kažemo, stvarima, onda s druge strane imamo tu tehniku koja je svuda oko nas i koja nam pomaže da lakše i bolje živimo u nekim trenucima, a nekada nam onemogućava, ne znam, komunikaciju ili... Možda nas polako uništava, ali nismo svesni toga. Tako je, ali nam pomaže sa druge strane. Evo, nešto smo malo komentarisali i pričali pre početka ovog uključenja, zapravo koliko u muzici, čak i mobilni telefoni mogu danas da pomognu. Kako da ne, sad je jako interesantna stvar, sad to za slušajce će biti interesantno, za neke muzičare ne, jer je već poznato. Mi smo pre 3 meseca kupili jednu opremu koja je za naš monitoring na bini, da ljudi slušaju sebe. Znači, to nije onaj zvuk koji ide ka publici, nego je to zvuk koji se dešava na bini. I znate kako, da se taj zvuk dobro napravi, vi uvijek morate komunikaciju sa tom majstora, daj jače bas, daj jače nogu, daj bubnje, daj ovo, daj ono. E, sada postoji tehnika, neću moći da pokazujem, pošto... Da ne reklamiram. Pošto sam ugasio telefon. Ali svako može da dobije miksetu na telefonu, svaki član grupe, i da na toj mikseti sebi napravi zvuk ali, kako hoće, ali samo sebi. Jer ne daj Bože, kad bi radio drugima, tu bi bilo zafukavanje koliko hoćeš i kvarenja levo-desno. Tako da čak i u toku koncerta, ako vi ne čujete dobro, recimo... šta je, znam, Ljubu koji svira kavale, devojke Ljubin kanal podignu i ne mora više da se dešava na sceni oni u nezvereni pokleti. Sve se dešava, kako da kažem, tehnika napreduje u svakom pogledu i u sve pore ulazi, što opet nije loše, a ima i to dugme mute, a ima i ono treće dugme off. Nisu nam loši ti dugmici, malo i u životu da ih primenimo. A bilo bi dobro kad bi moglo bez toga, ali znate šta se dešava? Evo, baš jedan moj prijatelj iz ministarstva, sad smo pričali u vezi Expo Milano, crko mu je telefon, panika. Ne može nikog, a nije ni u ministarstvu, nije sad, a ne zna niko na pamet telefone, znači
čovjek mora da obezbedi uslove, a to znači drugi telefon. Da, po mogućstvu bolji. Pa, da, kakav svakako. Takav, ali da radi. Da. Kada govorimo o toj energiji koju smo malo spomenuli u prvom delu razgovora, kako to izgleda na bini? Kako izgleda kada jedan od članova benda baš nešto nije u raspoloženju danas i baš nešto ne emituje sjajnu energiju? Koliko se to, kako da kažem, bez volje drugih učesnika ipak na njih reflektuje? Apsolutno mnogo. Mi smo imali takav slučaj baš pre godinu ili dve dana kad smo bili u Rumuniji. Jedan član, ne zna šta mu se desilo, nisam ga nikad više ni pitao, ali sam znao da je to posljednji koncert Balkanike u tom sastavu i nisam teo mnogo da pravim problem. Ali zaista to je bio jedan od, neću da kažem najgori koncerta Balkanike, ali koncert koji se meni najmanje dopao, jer imao najmanje energija, evo, od ovih 15 godina. Zaista, potpuno čudno da jedan čovek uspe da prenese tu svoju lošu energiju na sve ostale, ili se to meni činilo. Ali ne verujem, ako je meni bilo loše, svima je bilo loše. Jer mi smo pričali o tome posle među sobom. Sad toga nema, mislim da ne ureknem. Sada je potpuno nova postava Balkanike. Potpuno ne, zato što su devojke i stare postave, iako su najmlađe. Danica ima, ne znam da li ima još 20 godina, i Nevena koja se skoro udala ima 25-6. Tu je Ljuba profesor i Sale perkusionista. Ali su došli novi ljudi, Mladen Lukić iz, jer beše X Faktor, onako, da. Dečko koji zaista savršeno peva. Bane, basista, fenomenalan, i bubnjar Jeki, i Čela, gitarista, legenda Čela. Napravili smo priču koja je potpuno nešto novo. I sad će reći, šta vi radite na Guči, em pevate engleski, em ste potpuno nova priča. Ali jeste uveli i trube za Guču. Obavezno trube, koje bez pesama koje su nekada bili hitovi Balkanike, koji se svirali sa duvačima, ćemo sada svirati. Ali ćemo svirati i novi repertoar sa trubama. Jer je važno da postoje trube, ali mislim da će se svima dopasti način na koji će biti to izvođenje, jer baš smo se spremili za tu Guču. Pa sad, spremili se za Guču, spremili se malo i za Expo i za Italiju, spremili se za sve što dolazi, a mislim, ono što prvo treba da dođe, to je da izmiksamo album i da ga završimo. Kad se to očekuje? Pa ja ne znam, ja sam mislio da će to davno da bude, ali znate šta, možda i dobro što nismo završili, ali evo, pojavili su se dve nove pesme koje su potpuno, ne smem da kažem, ubitačne, ali baš za sve su jako dobre. I to zvuči potpuno svetski. Mnogo smo razgovarali s našim producentima iz inostranstva, šta da ja uradim da to bude i balkansko, a i prihvatljivo njima. I evo, napravili smo upravo po svim nekim sugestijama, a da meni se to hoće, kako bih rekao. I to je sad ta priča koja će, ja se nadam, od iduće godine onako da krene po svetu, više nego do sada. Jer već imamo naznake, neki festivali u Finskoj, u Švedskoj i tako dalje. Mislim da za Balkaniku dolaze tek dobra vremena. A mislim da će i za Srbiju da dolaze dobra vremena. Pa nekako ćemo paralelno. Ja sam optimista. U kojoj zemlji vas najviše vole? Šta vam se čini? Pa ja mislim u Kini. Malo zvuči čudno, ali najveće ovacije i najveće skadiranje i najveće ludovanje te mlade kineske publike bilo je u Šangaju. I ja možda neke stvari i zaboravim, ali pošto mi uvek snimamo koncert i pravimo reportaže, nekad vi sa scene ne vidite tačno šta se dešava u onoj masi. Kada sam ja kamerom snimljeno video publiku u Kini, ja sam video da su to bilo onako nepodeljene simpatije, skakanje, džipanje. Prvo ti mladi Kinezi, oni su sasvim kultivisani, dobro obučeni, dobre frizure, već vi vidite da je to sasvim nacija koja se u roku od eto 10 godina što smo mi bili, pre 10 godina smo bili, 2001. I bili smo 2010. na Expo svetskom u Šangaju, neviđeno. I grad se promenio. I tada smo pali u nesvest kakav je Šangaj 2001. godine. A ja sam se raspričao, vi niste, aj vi kad ste nešto... Neka slušam, uživam. Idete u Guču. Videću, možda. Da, da. Tako da, šta ja znam, bilo je još
Bosna je recimo za nas, Banja Luka. A dobro, to već nekako može i da se... Pa da, ali Banja Luka nam je ostala u uspomenu, jer smo prvi put u životu svirali kompoziciju Cepaj sa 3E. I opet imam snimak tog prvog koncerta na onom velikom trgu gde je bilo skoro 40.000 ljudi. Samo da kažeš svaka čast, Bakanika. Pa ne, ozbiljno. Kažu mnogi ljudi da je muzika zapravo jedini univerzalni jezik i jedina umetnost koja nekako univerzalno komunicira. Drugi pak misle da su i druge umetnosti takve. Kako je vaše mišljenje? Pa da, ali preko muzike vi najbliži kontakt ostvarujete. Tu je problem. Tu je problem. Knjiga mora da se prevede i onda više to nije to. Možda bude i bolje, ali možda bude i gore. Ne znam, slikarstvo... Stvar ukusa. Tako je, pa podeljeni su ti utisci, ali kad vi vidite sa muzikom, ali na koncertu sa muzikom, svih ne znam koliko hiljada ljudi, onako kao jednu masu koja diše, i onog trenutka kad vi izađete na scenu, vi prosto znate kakav će koncert biti. Znate, to je nešto neobjašnjivo. Ne postoji ni jedan jedini specijalan signal koji vam govori, a vi to osjećate. E to će možda civilizacija na ovoj zemlji možda kroz jedno 50.000 godina da zna šta se dešava. Mi to ne znamo, ali to sigurno postoji. To ljudi osjećaju u umetnosti i u pozorištu. Znate, kad izađe glumac, ne kaže još ništa, a već energija, puna njega. Da. Ili, nažalost, ima pevača kod nas, da ih ne pominjem. Koji ne izazovu ništa, jel? Recimo, pevač divno izgleda, pa koga prepozna, prepozna. Savršeno peva. Ma sve je super i može 1000 pesama da peva i nijedna nikad neće biti hit. Jer nema ono što se kaže star talent, a to je najvažnije. S tim se čovjek rađe. I tu ne možete mnogo nikome da zamerite. Svako pokušava da da svoj maksimum sad, onoliko koliko ima, to mu je. Da. Mi smo u poslednjih mesecima nešto u emisiji za Beograd često, dakle, kada su nam dolazili gosti, postavljali to pitanje izbora profesije, odnosno ljubavi i praćenja upravo tog unutrašnjeg, što nam govori da treba da krenemo levim ili desnim putem. Vaša profesija, vi imate dve zapravo profesije, dakle, i arhitektura je ljubav i muzika je velika ljubav. Kako je izgledao taj izbor u vašem životu? Dakle, šta reći nekim mladim ljudima koji imaju više ljubavi, a imaju i puno uticaja sa strane? A to sve treba nešto na sredini da bude. I taj uticaj da se ne prenabregne, da treba ga proučiti, a opet i svoj neki osjećaj nije dobro da se srlja. Ja sam teo da se bavim muzikom. Kad sam bio mali i mlađi, onda 14, 15, 16 godina, desilo se neke glupe stvari u muzici, bez obzira što sam ja već sa 16 godina imao pesmu na izboru jugoslovenskom za pesmu Eurovizije i do dan danas ostao kao najmlađi kompozitor na pesmi Eurovizije. I onda sam rešio, ma kakva muzika, da ja doživljavam gluposti ovakve celog života, odoh ja lepo na arhitekturu. I završim ja i arhitekturu, a svirkao sam sa grupom San sve vreme, išli smo 7 godina na najlepše mesta, na najlepše gradove, na Jadransko obali, Dubrovnik, Šibenik, Umag, Poreč, Budva. A to su klinački periodi koji su bili, ja mislim, najlepši u mom životu. Bili ste opušteni 2-3 meseca na moru i šta sve već ide uz to. Završio sam arhitekturu i upisao postdiplomske studije i upoznao neke pevače, Biserove Letanić i ne znam koga, njima su trebali neke pesme, ja sam nešto imao i kao, super, super, jedna, druga, to. I posle 10 godina mi dolazi pismo na kućnu adresu. Da podignete diplomu. Ne, ako u roku 10 dana ne prijavite, ne znam, specijalista, ne, kako je bio ovaj, neki ispit za početak tih postdiplomskih, ništa vam se ne važi. Ja se nasmijem, onako posle 10 godina rekao, nek se ne važi. Setili, nek se ne važi. Da. Dakle, pratiti sebe. Čini mi se, prema vašem. A znate kako, ja ipak mislim da je taj izbor profesije malo i lutrija i da mnogi ljudi verovatno nisu izabrali ono što im najviše leži u životu, ali šta ćete? Ko zna koliko ima ljudi koji žive negde, ko zna gde, koji imaju i apsolutan sluh i fenomenalno bi i pevali i svirali, ali jednostavno
Nešto se nije poklopilo. Životni uslovi im nisu omogućili da se time bave. Da. I obratno. Kada vas gledamo i slušamo u Guči, koji je dan to? To je u nedelju, ja mislim da je to 9. Mi smo negde oko, ne, posle 8 sati. I baš se radujem što ću treći put biti u Guči. U sjajno. Da. Ja mislim da će ove godine Guča biti onako baš, bar kako je najavljuju, dobro posjećena, a to je najvažnije. Znate, tužno je kad imate negde koncert, pa zbog neke kiše ili ne znam zbog čega ne dođe publika, a opet je lepo, imali smo u Boru pre 10 godina jedan koncert, da je takva kiša padala, da su ljudi došli. Prekrasno. I pada kiša i ja u prvom redu vidim devojčicu koja se šminka ovako razliva od kiše, ali ona gleda i onda kažeš, e, zbog takvih stvari vredi raditi i vredi zaboraviti sve ono što je loše u ovom poslu, a ima mnogo toga lošeg. I sve se to nekako zaboravi i sve izađe na kraju na lepo, ali mnogo truda, mnogo rada, normalno uz talentovane muzičare i da budu na sceni uvek u top formi. Hvala vam na ovom divnom razgovoru i hvala vam na toj pozitivnoj energiji i tim verovanjima koju uvek nam vratite nekako kad uđete u studiju Misije za Beograd. Lepo, to mi je drago i to mi je milo. Hvala još jednom.